jutro još jednom gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Brojni umetnici i stručni saradnici iz kulture su podržali proteste. Među njima je i glumac Narodnog pozorišta Nenad Maračić i moja gost. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našao. Evo, rekli smo, podržali ste proteste između, odnosno brojne kolege su to učinile, ali da. I vi. Da. Pa, desilo se to pre jedno 10 dana, da smo se organizovali i u jako kratkom roku. Potvrđujem, dakle, za nekih dan i po manje od, malo više od 24 sata, nekih 500 potpisa raznih umetnika, saradnika u kulturi, dakle, naših kolega i onih koji su usko vezani, jeli, za rad u kulturi. Ono što možemo slobodno reći jeste da su glumci opet bili među prvima na protestima, s obzirom na to da se glumac Branislav Trifunović uvek govori i obraća okupljenima. Nekako je logično i uvek su glumci ti koji prvi istupe. Primetio sam da je to neobično bilo mnogim ljudima, nekima nije. To samo govori da još uvek neki ljudi nisu shvatili šta je istinska svrha umetnosti. Mi smo školovani da popravljamo društvo, da lečimo društvo, da utičemo na to da se ukažu problemi u društvu. Ako biste se dohvatili bilo kog velikog dela iz svetske književnosti, shvatili biste da su to politički komadi. Ako uzmete, recimo, komad koji je napisan pre 2500 godina, Antigona, shvatili biste da govori o Kreontu i njegovom slepilu, da čuje volju naroda, da čuje šta se treba učiniti mimo zakona. Kad biste se dohvatili Hamleta, videli biste da i to politički komad da mu je neko uzeo državu, evo, svi znamo šta je siže Hamleta, da mu je neko uzeo državu, a da on pokušava sam da je vrati i da se pobuni protiv jednog lošeg vladara, jel? Onda, ne znam, Romeo i Juliju, kada biste malo bolje analizirali, videli biste da je i to politički komad, da nije samo komad o ljubavi, da su u pitanju dve zaraćene strane koje na kraju dovode do tragedije u kojoj stradaju dvoje mladih ljudi. I na kraju, recimo, kada biste pogledali neke savremenije komade, odnosno komade iz 20. veka, recimo Čekajući Godoa, shvatili biste da dva glavna aktera tog komada čekaju neki bolji život stalno koji nikako da dođe, u stvari. Da, jasno. I odgovore na njihove tajne i da im reši njihove probleme. Pretpostavljam da ste videli izjave vaših kolega, mislim pre svega na Svetlanu Bojković koja je izjavila da nam vlast vređa inteligenciju. Nikola Koja je rekao da ukoliko protesti ne uspeju da se neće vraćati u zemlju, odnosno da će otići iz zemlje. Dragan Bjeloglić koji je se složio sa tim što je Nikola Koja izjavio. Da li su upravo ti glumci i ohrabrili možda i ostale glumce da se priključe protestima? Pa radi se o tome da osjećamo nekako odgovornost da, evo ovo malo pre što sam rekao, da skrenemo pažnju na nešto što čini mi se više nema veze ni sa politikom. Dakle, siguran sam da u svakoj vlasti postoje i ljudi koji vredno rade i uvek se nešto pomera napred, pa tako i ovo. Međutim, svi pokušavaju da skrenu pažnju na ono što je suština. Dakle, to je atmosfera u kojoj vlada strah, u kojoj se ljudi pitaju zašto, šta ti to treba, zar se ne plašiš za svoju budućnost. To vas pitaju. Dakle, o tome se radi. Pa da, zamislite kako je to onda u manjim mestima ako je u velikom gradu tako, ako ne smete da kažete upravo. Iz tog razloga smatramo se obaveznim da skrenemo pažnju na to da je ova tranzicija toliko
iscrpljujuće i duge i da 30 godina svi čekamo da se konačno ta neka politička atmosfera stabilizuje, da bude normalna. Neki ljudi sa kojima sam razgovarao iz Evrope, neki moji slučajni prijatelji koje sam sretao zahvaljujući poslu, nekim gostovanjima po Evropi, rekli su da su stekli utisak da je kod nas politika banalizowana. Da je dakle, atmosfera primitivna, da ne postoji kultura političkog dijaloga. Mi to dobro znamo, ali važno je da se govori o tome. Važno je da se pomeraju granice, da kažu, recimo, neki mlađi ljudi kažu, vi ste 5. oktobra bili obmanuti. Nismo bili obmanuti, već je društvo učinilo jedan korak napred. Promenio se jedan režim koji je koristio represivne metode, izgubili smo ugled u svetu, taj ugled je morao da se vraća godinama, sve to učinjeno, a sada čini mi se vreme da se uradi još jedan korak, da budemo jedno normalnije društvo u kojem neće biti problem da se kritikuje vlast. Naravno, u takvoj atmosferi kada možete da kritikujete, možete i da pohvalite bez posledica, da neko ne smatra da ste vi sad na nečijoj strani. Mislim da ova vlast je sama sebi napravila problem da su ljudi postali isključivi i da čak i ako je nešto dobro, neće da se kaže prosto zato što se smatra da bi onda to značilo da podržavaš vlast. Dakle, to nije normalna atmosfera. Upravo meni se čini da ovaj narod je prepoznao tu, kako da kažem, neprirodan politički život koji nam određuje živote i iz toga žele svi da ili da odu ili da se zatvore u svoje kuće i da se okrenu svojim porodicama. Ništa od toga nije prirodno. Dakle, trebali bi da se bavimo politikom, da utičemo na vlast koja bi trebala bude servis građanima, a ne da ih primorava da 4 godine da isključivo se bave, ne znam, partijskim obavezama i da sve liči na neku kampanju koja traje neiscrpno dugo i u stvari cela suština vladanje je da ta stranačka kampanja se ne zaustavlja i da traje. Dakle, vlast bi trebala bude servis građanima. Mislim da posle ove poslednje subote vlast pod hitno mora nekako da reaguje da bi ne samo spasila sebe, već i atmosferu u zemlji. To je bilo jako mnogo ljudi. Ja se sećam dobro i 97. i 8. bio sam tada student prava. To je bio prvi fakultet koji sam upisao i sećam se da je bilo mnogo ljudi na ulicama, ali ovo je, čini mi se, nešto što raste jako, jako brzo i subota u subotu, ovu poslednju, prosto teško je rečima opisati koliko to bilo ljudi. Dakle, to je stvarno jedan crveni alarm za ljude na vlasti da se zapitaju šta učiniti. Ne mogu, zaista nije normalno ako uđete u prodavnicu i kažete prodavcu da li je ovo meso ispravno, a on vam kaže, pa komšija, ja mislim da jeste, a zna da nije. Mislim, to nije fair, nije pošteno. Ako vidite toliko ljudi na ulici, a prvih dana ste rekli treba slušati narod, a sada onda opet kažete to su Đilas i Jeremić, pa moje prezime je Maričić, recimo, ja se ne prezivam ni Đilas ni Jeremić, a znam da se hiljade i hiljade ljudi koji su bili na ulicama ne prezivaju tako. Dakle, ima ih mnogo. Radi se o jednoj kriznoj situaciji koju bi trebali da reše što pre.
Vi okupljate glumce na protestima ispred Narodnog pozorišta. Pa, ne okupljam ja, okupljamo se... Sami. Prosto da se ne bi raštrkali po protestima. Želimo, eto, da se okupimo. Ispred svoje kuće, da date primer upravo onim ljudima koji, kako kažete, sede kod kuće i ne izlaze. Upravo tako i mogu da, onako, čista srca da kažem da se taj broj uvećao one subote kada su javne ličnosti, ne samo glumci, već i 1500 profesora je potpisao podršku protestima. Ne znam, vidit ćemo, narod je, čini mi se, odnosno građani, narod kako god, su rekli svoje, čini mi se, i čak i da sada stanu ovi protesti, mislim da su oni uveliko uspeli, zato što je poruka jasna svih onih koji su bili na protestima, da ovo prosto mora da se promeni, tranzicija mora da se završi. Ono što čekamo 30 godina s početkom parlamentarizma u ovoj zemlji, mora konačno da dobije svoj kraj i da započnemo jednu građansku Srbiju, da počnemo svi da živimo u takvoj jednoj zemlji u kojoj će se poštovati kultura političkog dijaloga. Sve češće se pominje taj termin. I zaista, ako dva meseca nije ništa polupano u gradu, zaista je besmisleno sada pominjati rekvizite koje, kao što su vešala i ostalo, meni je to teško uopšte da izgovorim, jer prosto nije u mojoj prirodi da mrzim ili da želim bilo kome zlo. I suštinski ja mislim da da veliki broj građana, najveći broj građana koji protestuju i to su pokazali mirnim, dostojanstvenim svojim protestima, da niko ne želi nikome da skida glavu. I da se ovde ne radi o tome. Ljudi samo hoće da napravimo još jedan korak u kojem za svoju zemlju, iz ljubavi prema svoje zemlje, jer recimo, evo, ja ne želim da odlazim nigde i ostaću ovde dok god sam živ. Nadam se. To je moj izbor. Nadam se da će i deca moja da ostanu ovde. Nadam se da će živeti ovde. Ali kako stvari stoje, vi ne možete da zaustavite veliki broj mladih ljudi koji odlazi, visoko obrazovanih, dakle, između 30 do 60 hiljada ljudi odlazi iz ove zemlje. Pratio sam neke podatke, to su, dakle, podaci i evropskih i naših stručnjaka, od 30 do 60 hiljada odlazi godišnje. Od toga 15% je visoko obrazovanih, odnosno četvrtina je visoko obrazovanih. Dakle, ne 15, više, 15.000 ljudi otprilike odlazi godišnje. Dakle, vi gubite ogroman novac koji ste uložili u jednog studenta, ne samo roditelji, već i država. Dakle, odlazi nam veliki broj ljudi, veliki novac dajemo nekome drugome. Jel da nemačke bolnice zadovoljno trljaju ruke zato što svake godine dobijaju naše stručnjake, naše lekare. Sada je gotovo svakom studentu jasno da će moći negde drugde da se udomi, u nekoj drugoj zemlji, već na početku studiranja. Mislim da je to i još jedan razlog da se govori o jednom drugačijem stavu u Evropskoj uniji. Sad možda suviše deluje ozbiljno ovo što govorim, ali to su moje razmišljanja. Pratim politička zbivanja ovde kod nas aktivno vrlo dugo, kao i svi ostali, zato što naše živote poprilično zavise od toga. Naš stav u Evropskoj uniji za poslednjih par godina je bio takav da smo dozvolili da nam se smanje plate, da se obezvredi posao i profesora i lekara, i šta onda lekar da radi? Da se raduje tom poslu u Srbiji, vrlo teško.
vide ljudi, mladi lekari odlaze odavde sa nadom da će tamo bolje živjeti. Sve to normalno i logično. I taj proces nije samo, taj proces se ne dešava samo kod nas. On se dešava u celom, u svim zemljama istočnog bloka. Nismo jedini, ali da li mi radimo na tome kako treba, izgleda da ne. Čini mi se da ne, jer ako se ljudi bune na ulicama zbog takve atmosfere, a vlast kaže da nema sluha i da je to samo politički instruisano od strane Saveza za promene, mislim da je to stvarno neozbiljno. Ako jedan dan kažu da treba saslušati narod, neće da pričaju sa političarima, ali narodu treba verovati, a onda drugi dan ponize sve te ljude i kažu da su svi oni politički instruisani, da je to sve stranački interes, to je stvarno malo je reći neozbiljno. Opet s druge strane i da se vratimo na odliv naših ljudi, s obzirom na to da i glumci odlaze iz zemlje, naravno nezadovoljnim situacijama, a da to nije Hollywood, već da bi živeli bolje negde tamo. Želim da vas pitam, pozivaju vas i govorili ste na protestima u Požarevcu. Pa jeste, evo sad je to buknulo u svim gradovima i naravno da ljudi koji su u tim manjim gradovima, neophodno im je da čuju nekoga ko želi da govori, neko koga znaju iz javnog života, odnosno neku javnu ličnost. Da, otišao sam u Požarevac, tamo sam se sreo sa ljudima i... Šta ste im rekli? Kako da vam kažem? Pa evo, upravo ovo što govorim vam. Ja smatram da onaj ko ima nešto da kaže, treba da izađe i da kaže, jer je to nekim ljudima potrebno. Znam, iz manjeg sam grada došao u Beograd iz Ivanjice i znam kakva je atmosfera tamo. Mnogo je teža nego u Beogradu. U suštini, mislim da su atmosfere u tim gradovima u stvari pravi pokazatelje šta nije u redu. Tamo je bila velika nezaposlenost i onda ljudi koji su se zaposlili u nekim firmama moraju da ćute zato što im je verovatno, ne znam, ili su dobili preko partije ili im je ta partija nad glavom ili prosto manji je grad i onda ne žele da se sazna njihova politička opcija ili ne smeju da se izjasne da li su protiv ili su za. To nije zdrava atmosfera. Mislim da je to nešto što ne priliči Srbiju u 21. veku. Dakle, vi proteste koji se sad održavaju širom Srbije u mnogim gradovima vidite kao nastavak 5. oktobra, ako sam vas razumela. Rekli ste, to je bio jedan korak, pa smo imali, kako kažete? Pa ne samo nastavak. Ja mislim da to je jedan od načina na koji pokušavamo da popravljamo društvo. Mnoge stvari su se vratile unazad. Dakle, ova atmosfera liči... Vratile unazad? Dakle, hoćete kažete da smo od 5. oktobra do danas smo po nekim stvarima nazadovali? Po nekim stvarima da, zato što imali smo probleme sa slobodom medija. Evo, to se ne priča samo u Srbiji, već i sada i ceo svet je primetio da... Upoznat sa time i imamo problem sa slobodom medija. Tako je. Iz tog razloga vratili smo se u to vreme. Ja se sećam da su postojale nezavisne novine i za vreme jako represivnog režima, kakav je bio Miloševićev režim. Sam, što je apsurdno, sam predsednik je na onom forumu nedavno izgovorio da postoje problemi sa slobodom medija. Dakle, ako svi konstatujemo to, dakle, onda nam je jasno zašto ljudi izlaze na ulice. Dakle, u 21. smo veku, svima su dostupne informacije, i Facebook i ostale društvene mreže. Dakle, ljudima je sad vrlo jasno šta nije u redu. Dakle, mi vidimo da političke sve stranke odbijaju da izlaze na ovakve izbore. Ako čujete sa raznih strana da su mnogi pritisnuti pred izbore da glasaju
za vladajuću stranku, jer im je poslodavac tako naredio, onda moramo da dođemo do trenutka kada će taj poslodavac odgovarati. I po ovom mišljenju to su najveće štetočine u našem sistemu. Ako niste dozvolili građaninu da slobodno i tajno da svoj glas, onda ste vi narušili temelje ove države. Jer ova država je zasnovana na nekim demokratskim temeljima od početka višepartijskog sistema. I to su ljudi koji najozbiljnije ugrožavaju ovu državu. I ako neko treba da odgovara sutra, to su ljudi koji utiču na glasače. Koji je odgovor vladajuće koalicije na proteste? Da li je to što organizuju kampanju Budućnost Srbije, pa opozicija smatra da su to kontramitinzi, ili to što se ipak pripremaju izbori? Izvinjavam se, nisam razumio. Koji je odgovor vlasti na proteste? Da li imaju uopšte odgovor na proteste? Kako reaguje vlast na proteste u ovom trenutku? Pa što, iskreno da vam kažem... Sa obzirom na to, iskreno i da napravimo i paralelu, da se u poslednje vreme, da se najviše bave maketom vešala u medijima, a da se ne bave zahtevima opozicije, odnosno zahtevima na protestima. Pa i mislim najiskrenije da sve što nije ozbiljno fokusirano na proteste i neki ozbiljan... zreo odgovor, politički, državnički, kakav god vi to nazvali sada, a da nije stranački, da nije usmeren ka novoj kampanji, je malo reći neozbiljan. Ovo je ne znam kad smo imali ovakvu situaciju da u 50 gradova ljudi protestuju. Dakle, čini mi se da su i oni zatečeni ovolikim brojem ljudi koji izražavaju nezadovoljstvo. Možda se i kod njih pojavio strah, ne znam, neka nesigurnost. Ja mislim da sve to može da se predupredi dobrim državničkim odlukama, da odgovore na zahteve, da povuku neke poteze koje bi pokazali da su građani sa pravom izašli, ako i sami konstatuju da postoji sloboda medija, pa šta ćeš gore u 21. veku? Ali opet, ne radi se ništa po tom pitanju slobode medija. Jeste uhapšen Dragoljub Simonović za podstrekivanje paljenja kuće novinara Milana Jovanovića i to je to. Pa ne znam šta će raditi, nisam vidovit, ne mogu da predviđam, ali eto, za sada smo u nekom statusu gde i dalje narod izlazi na ulice i kažem, ponavljam, da se sutra zaustavi, a neće, čisto sumnjam da će se zaustaviti, mislim da će rasti, ali kažem, opet ne želim da se bavim predviđanjem. Šta god da se desi, narod je već uveliko kazao svoje i želi da se desi nešto bolje. Želim da vas pitam, pomenuli ste, odnosno kada pričamo o stanju medijima, kako nema slobode, ali ima slobode na internetu, na društvenim mrežama, odnosno na internetu generalno, i ima slobode na ulicama. Da li to može nadomestiti taj nedostatak slobode u medijima? Pa znate šta, smatram da ne bi trebalo, jer naš veliki broj naših građana ne koristi tu vrstu društvenih mreža, ali opet, eto, zahvaljujući društvenim mrežama, čini mi se da kako tehnologija napreduje, tako i apetiti građana rastu za boljim životom i za uređenijom državom. Slično vam je kao i sa bioskopom, što je bioskop napredniji, to su apetiti gledalaca veći. A isto tako, tehnologija koja iz dana u dan se jako brzo menja, čini mi se da
brže i raste svest kod građana i umreženost, što je jako važno. Danas ste u mogućnosti da se povežete sa velikim brojem ljudi preko društvene mreže, telefonske, mobilne mreže, bilo kako, i da prosto razmenite mišljenja. Tako da mislim da, pa i znam da je statistika u tom smislu prosto nevjerovatna koliko su se ljudi opismenili za poslednjih, recimo, 20 godina, 15-20 godina otkako su krenuli računari da ulaze u naš život. Želim da iskomentarišemo naslovnu stranu Blica. Blic je anketirao sve važne stranke u Srbiji i kaže: spremili se izbori, da li ste spremni? Jadranka Joksimović iz Srpske napredne stranke kaže: izbori bi razrešili sva pitanja. Branko Ružić iz Socijalističke partije Srbije kaže: već smo u izbornoj godini. Sergij Trifunović: nećemo na izbore koji su namešteni. Aleksandar Šapić: vanredni izbori nam ne idu u prilog. Miloš Jovanović iz Demokratske stranke Srbije: o izborima odlučuje jedan čovek. Vuk Jeremić kaže: nećemo na izbore pod ovim uslovima. Zoran Lutovac: ako nisu fair, to nisu pravi izbori. I Vojislav Šešelj koji kaže: ne znam ja ništa. Pa znate kako, moje mišljenje je da zaista u onakoj atmosferi u kojoj smo imali do sada izbore, gde se pojavljuju neki stanari i spiskovi stanara koji ne postoje, i to kažu ljudi koji žive 30-40 godina u zgradi, prepoznaju neke ljude na spisku koje, odnosno vide neka imena koje nikada nisu sreli u životu. Ukoliko budemo imali ponovo i dalje takvu situaciju, naravno da ne treba izlaziti na izbore. I moje mišljenje je da sve dok se uz pomoć nekih evropskih komisija ne obezbedi ozbiljan izborni proces, zaista ne treba ulaziti u tako nešto. Gospodine Maročiću, vi ste neko ko javno iznosi svoj stav i ne bojite se da kažete šta mislite. Također ste bili aktivni u, kako bi to nazvali, u krizi u Narodnom pozorištu koja je bila pre nekoliko meseci. Šta se događalo tada i kako je realno bilo zaista stanje i koliko je u medijima bila zaista zastupljena i da li je dovoljno bilo priče o stanju Narodnog pozorišta i kako je danas? Pa, zahvaljujući određenim medijima, mi smo, čini mi se, i uspeli u tome da skrenemo pažnju na ono što nije bilo dobro. Ne bih sada da ponovim tu priču, jer se mnogo, da ne gnjavimo baš mnogo o tome. Naprotiv, treba sada da kažemo šta se u stvari desilo i šta je epilog. Dakle, smatram da smo uspeli da kažemo šta nije dobro i skrenuli smo pažnju na to. Uspeli smo da uradimo ono što smo zacrtali, a to je da se dođe do toga da neko narodnom pomogne, odnosno ne neko, već oni koji su dužni da vode računa o tome, a to su Ministarstvo kulture i Vlada Republike Srbije. Došli smo do toga da je premijerka bila u Narodnom pozorištu i obišla je bukvalno sve prostorije od vešernice i -2 do krova, zahvaljujući Ivani Vujić, koja je pozvala i rekla da stvarno neko mora da utvrdi to loše stanje, i ne krijemo zadovoljstvo što je makar neko konstatovao da, evo, govorim u svoje ime, iako svi znaju, recimo, da sam uvek opozicionarski nastrojen, ali ne bi bio čestit čovek kada ne bih rekao da je to sjajno za pozorište, da je makar neko konstatovao da mora mnogo novca da se uloži da bi pozorište ponovo zasijalo onim pravim sjajem, jer ovo sada stvarno nije dostojno jedne takve kuće. Počelo je da se radi na popravljanju uslova za rad, tako da nadam se da će tako i biti. Malo je nekolegijalno sada da
govorimo, daje neke ozbiljne komentare na to kako posluje pozorište. Kratak je period prosto da bi se doneli neki ozbiljni sudovi, ali mislim da je ovo već dovoljno da kažemo, eto, uspjeli smo onome što smo hteli. Da li se možda kroz Narodno pozorište oslikava odnos prema kulturi generalno u našoj zemlji? To je stvarno mučno pitanje za svakog umetnika. Ali od vas očekujemo da nam kažete kao odgovor. Vi ste ti koji trebate to da kažete. Budžet koji je toliko mali da više ni prosto ne znam koliko on ide naniže, jeste dobar pokazatelj, najbolji pokazatelj kakav je bio odnos prema kulturi. Mislim da će se on menjati kogod da bude na vlasti. Počeli su to ljudi koji su sada trenutno na vlasti, uvideli su da smo vrlo složni u tome da skrenemo pažnje, da je budžet za kulturu mali, da se prosto mora menjati odnos i verujem da kogod bude bio nadležan da o tome razmišlja, da će drugačije se ophoditi prema tome. Imali smo dakle tu jednu krizu koja je dugo trajala i neizdrživa, i ne samo dakle u umetnosti, već i u mnogim granama. Tako da valjda će narod pobediti. Ja se nadam da će narod pobediti. A i glumci, sa obzirom na to da se ipak bore, vi ste se u Narodnom pozorištu izborili. Evo sada imamo situaciju u Beogradskom dramskom pozorištu da su se izborili da se manifestacija, čini mi se, Belgrade Awards, nagrada, ne održava u Beogradskom dramskom pozorištu zbog nastupa pojedinih pevača narodne muzike. Podržavate, pretpostavljam, ili ne? Pa, znate šta, mi smo slično nešto imali u Narodnom pozorištu, da je drugačija atmosfera, da je mirnija atmosfera, da je politička atmosfera zdravija. Ne bi se toliko pažnje davalo u medijima i ne bi se to nazvalo borbom. Nekim razgovorom, peticijom, kolege bi se izborile da se takva manifestacija ne održi. Međutim, kada se nalazite u situaciji da ako kažete nešto da drugi kažu baš si revolucionarno nastrojen ili baš si hrabar, onda to nešto nije u redu. Dakle, mi imamo jednu čudnu situaciju u kojoj, recimo kada smo vodili sindikalnu borbu u Narodnom pozorištu, na pijaci su me zaustavili i rekli podržavamo vas, bravo, bravo komšija, samo napred. Zaustavili su me u saobraćaju. Ali to govori da su ljudi bili u nekim stegama, zarobljeni u prosto tom lošom atmosferom da kažu ono što misle. I da se smatra hrabro ako nešto kažeš, to prosto, eto, dovodi do toga da naše kolege u Beogradskom dramskom, koje su krenule pažnju da to nije dobro za pozorište, ima odjednom jednu potpuno mnogo ozbiljniju neku konotaciju. Ja smatram da ulazimo u jedan, nadam se u stvari, da ulazimo u jedan period u budućnosti kada će građani, kada će biti normalno da se građani bore za svoje prava, da skrenu pažnju da recimo, ne znam, ne sme da se ruši neki park. Sećate se da smo davno imali tu situaciju. Peti Parkić, pa je bila i... Peti Parkić na Zvezdari, jeste. Jeste, pa je bila i predstava o tome. Jeste. Dakle, nadam se da ćemo biti odgovornije društvo. Ovo je, ja mislim, korak ka tome. Iskreno, najviše me boli, da ne kažem iritira, kada neko kaže građani će biti izmanipulisani, umetnici će biti izmanipulisani. Šta to znači? Pokušali smo ovog puta, ne pokušali, nego uspjeli smo da ukažemo na loše stvari. I tako treba ozbiljno građansko društvo da se ponaša.
Ali hajde da ne možemo da ne pomenemo repertoar. Gde vas građani koji vas viđaju subotom u 18. u gradu mogu videti na kojim predstavama? Mogu me videti u Rodoljupcima, u Sumnjivom licu, Put u Damask, jako neobična predstava. Publika je smeštena, publika gleda predstavu sa scene. Mi smo raspoređeni svugde po pozorištu, dešava se na velikoj sceni. U pitanju je dramaturgija sna, pa je sve izvrnuto kao ogledalo. Jako je zanimljivo. Rodoljupci su, pomenuo sam, predstava koja je osvojila sve moguće nagrade u regionu i zaista je bilo nešto jako neobično na našoj sceni. Andraš Urban je prisutan svojim režijama već dugo i iznenađuje, ali to je bilo iznenađenje videti na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Eto, ima još, verovatno sam propustio nešto, ali eto to, ove sam izdvojio. Evo i odnedavno vratio sam se u veliku dramu, predstavu koju sam igrao 12-13 godina, ako se ne varam, 13 godina, skoro 200, nešto malo više od 200 puta. Izjavili ste da ste zahvalni TV rediteljima što vas ne zovu. Zbog čega ste to rekli? A to je zanimljivo zato što me često me pitaju tako i kolegi, prijatelji i novinari, izgleda da je dovoljno provokativno da zaintrigiramo. Pa radi se o tome što sam zaista svoju karijeru gradio više u pozorištu nego na filmu. A postoji prosto kod nas taj običaj da se glumci kastinguju isključivo po kafićima, restoranima, druženjima, a pozorišta pružaju zaista veliki broj glumaca koji bi mogli da doprinesu kvalitetu filma. E sad, ko je razumeo, razumeo. Razumeo. Svakako se nameće pitanje, moram to da vas pitam i verujem da gledalci interesuju, a to je kako žive glumci Narodnog pozorišta? I generalno pozorište uopšte. Pa, znate šta, to je sad onako pitanje koje zahteva jedan kompleksniji odgovor. Živeti od umetnosti je lepo, mislim, za razliku od mnogih naših kolega koji nisu udomljeni. Bilo bi neljudski da kažemo da nismo u boljem položaju od onih koji ne primaju platu za svoj rad. I ne krijemo zadovoljstvo što pripadamo tako ozbiljnoj kući. Opet, s druge strane, ta ozbiljna kuća ima svoje opet probleme i ima mnogo umetnika koji tu traže svoje parče. Tako da, ne znam, vrlo je kompleksno pitanje. Živeti kao umetnik u Srbiji je, ajde, da kažem, prostor sa puno izazova. Dobro. Dakle, kada ste umetnik, gde god, morate da se trudite da budete slobodan, da budete nezavisan, da budete dosledan svojim nekim, svom nekom putu, da gradite karijeru i prihvatajući i odbijajući poslove. A s druge strane, ne znam zaista ovog kolegu koji ne radi više poslova da bi preživao. Dakle, možda živite i... Ali ne samo umetnici, to znamo i svi da svi moramo da radimo po nekoliko poslova. Da bi živjeli prosečan život. Da bi živjeli prosečan život. I to je u stvari... I to je život i umetnika danas i život glumaca u Narodnom pozorištu. To hoćete da kažete. Jeste, jeste. Pa, ajte da se vratimo u stvari na temu, zahvaljujući ovom pitanju.
Malo pre sam pomenuo da će neko morati da zauzme neki drugačiji stav u okviru Evropske unije. Nešto slično je govorio i Zoran Đinđić na Čerčilovom kongresu 2000. godine. Ja se to, taj kasnije monolog, odnosno govor, čuo u jednoj predstavi, pa tako znam. Govorio je o tome da u Evropi vlada atmosfera sitne birokratije i da oni manji narodi ne čuje se njihov glas u takvoj atmosferi. Evropa kao da ne rešava suštinske probleme manjih naroda. Ova zemlja je za 30 godina proživjela i građanski rat i sankcije i bombardovanje. Doživjeli smo ubistvo premijera, ponovno uspostavljanje nekog sistema posle Miloševićevog represivnog režima, i ovaj narod je iscrpljen za ovih 30 godina čekajući neko bolje vreme. U jednom trenutku Evropska unija nije imala MMF, ajde da budem konkretniji, nije imao sluha za narod koji je mnogo istrpeo za 30 godina, a i tekako se borio za demokratiju. Sećate se onih protesta i kordona, policije i ostalo. Smatram da je vreme da neko zauzme ozbiljan stav i da kaže da ovi ljudi moraju da žive bolje. Prosto ne možemo da više da budemo jeftina radna snaga. Danas političari koji šetaju sa narodom na ulicama, morat će tako i sutra. Ako danas mogu na ulicama da hodaju sa narodom, onda će morati tako i sutra u tramvaje, autobuse, trolejbuse, crkve, prodavnice, gde god. Imamo oligarhiju suviše dugo nad našim glavama. I mislim da je vreme da se to promeni. I mislim da ukoliko ljudi koji pretenduju da dođu na vlast sutra, kogod da je to, morat će da što pre da shvate da iz korena moraju da menjaju sve što se do sada dešavao. U takvoj atmosferi narod više neće živi i vrlo brzo će imati i oni proteste kogod dođe na vlast sutra, a morat će da se menja vlast. Nećemo moći da živimo u jednopartijskom sistemu u sledećih 20 godina. Da li je sporazum sa narodom koji je potpisao Savez za Srbiju možda i, kako bih rekla, ide u prilogu u tome što ste upravo rekli? Pa ja verujem da ljudi u opoziciji pokušavaju da nađu način na koji će upravo da prenebregnu, da reše ovo o čemu sam sada govorio, jer je narod izgubio poverenje u sve koji su do sada bili na vlasti. Da li će dati poverenje, to zavisi sada od pametnih političkih poteza. Nisam analitičar, pa da sada mogu da dajem ozbiljan sud o tome da li je to pametno ili ne, iskreno vidjet ćemo. Nećemo moći da glasamo za vazduh. Setimo se samo trenutka kada su neki moji dragi prijatelji iz Mladenovca se organizovali, pa je izašao beli, pa su onda ljudi glasali za belog. Da li je to bilo ozbiljno? Ja smatram da je ozbiljno u onom smislu u kojem nam ukazuje da postoji konkretan problem, a to je da ljudi više ne žele da glasaju za političare, već za jednu takvu ličnost. Hajde da vidimo šta će iznedriti sada ova situacija. Ja se iskreno nadam da ćemo sada svi biti zajedno, da ćemo se u budućnosti ne samo političari, već i narod latiti ustava, zakona, malo pogledati ono što bi trebalo nas da interesuje, a to su zakoni o radu, umetnicima zakon o kulturi, da se malo pozabavimo onim što su temelji države i da svoju zemlju podredimo zakonima.
i da svako radi na onome što ga muči, je li tako? Tako je. Da li mislite da se opozicija ujedinila konačno i da je ovo sada prava stvar, da su protesti uzeli maha, da se opozicija ujedinila i da sada idemo ka nekom narednom koraku? Prirodno je da sada u ovom trenutku kada ništa nije, kada mnogo toga nije kako valja, prirodno je da smo svi zajedno. Pa, da ne budem pogrešno shvaćen, ali mislim da bi ljudi na vlasti trebali da shvate da je ovo ipak za dobrobit svih nas. Ja svima njima želim zdravlje, sreću, da su im srećne porodice. Najiskrenije to kažem i duboko hrišćanski gledam na ovaj svet, ali prosto dajte da našoj zemlji bude bolje. I evo, za samo kraj, samo nam recite, još jednom samo ponovite, koji su to datumi igranja vaših predstava? Ili da pogledamo repertoar, naravno, pozorište, ukoliko ne znate? Pogledajte repertoar, naravno, pozorište. Nažalost, danas je otkazana predstava Rodoljupci. Pozvao bih na tu predstavu, pa bih eto toliko bio... Prepostavljamo zbog gripa i zbog... Jeste, vreme je gripa, evo, ljudi se razboljevaju, pa se zbog toga je otkazao predstav. Mnogo vam hvala što ste gostali u emisiji iz Jutarnju kafu. Hvala i vam. Poštovani gledalci, čuli ste glumca Narodnog pozorišta Nenada Maričića. Vidimo se i sutra u 10 sati.